suština pravoslavne pobožnosti. Nekoliko reči o pravoslavnoj pobožnosti. Sama reč pobožnost, pobožan, po Bogu, u našem srpskom jeziku označava naš hrišćanski verni odnos prema Bogu, to jest našu veru u Boga i poštovanje Boga, naše delovanje po volji Božjoj i življenja po Bogu i o Bogu, koji je izvor bića i života našeg i spasenja našeg. Postoji u srpskom jeziku i druga reč koja označava isto što i pobožnost, a to je reč blagočešće, koja potiče direktno iz starog srpskog jezika i upotrebljava se još uvijek u mnogim slovenskim jezicima. Reč blagočešće također označava naše pobožno poštovanje i čestovanje Boga i božanskih istina i stvari. Obe te reči, i pobožnost i blagočešće, mogu se izraziti potpuno i tačno jednom jedinom rečju, koja je iz starog crkveno-slovenskog očuvana u našem srpskom jeziku do danas, a to je reč bogopoštovanje. Srpske reči pobožnost i blagočešće, bogopoštovanje, imaju svoje i materijalne i duhovne korene, kako u istoriji našeg naroda od momenta kada je on postao hrišćanski narod u pravoslavnoj crkvi Hristovoj, tako i još dublje u čitavom istorijskom biću i životu pravoslavne crkve od samih apostolskih vremena. U rečima blagočešće, pobožnost, bogopoštovanje sadrži se u stvari sva suština naše pravoslavne vere i života, suština naše svete pravoslavne crkve Hristove, jedine istinite crkve Božije na zemlji i na nebu. Ako razmotrimo pobliže sadržinu reči pravoslavna pobožnost, vidjet ćemo da je njihovo poreklo od samih svetih apostola Hristovih, koji su kao očevici i svedoci Hristovi predali nama kroz svete oce do svetog Čirila i Metodija, a preko njih do svetog Save i od svetog Save do naših dana našu pravoslavnu veru kojom mi živimo i postojimo i spasavamo se kao pravoslavni hrišćani do danas. Evo ukratko u čemu se sastoji ta pravoslavna pobožnost kojoj su nas naučili i koju su nam predali sveti apostoli Hristovi. Govoreći svome učeniku Timoteju o hrišćanskoj veri i životu, to jest o hrišćanskoj pobožnosti, sveti apostol Pavle ukazuje pre svega na centralnu hrišćansku veliku tajnu pobožnosti, 1. Timotejeva. Ta velika tajna pobožnosti o kojoj apostol govori obuhvata sobom i determiniše ovu apostolovu propoved i evanđelja i sve potonje svetootačko bogoslovlje o veri našoj pravoslavnoj. Apostol piše: pišem ti da znaš kako treba živjeti u domu Božijem, koji je crkva Boga živoga, stup i tvrđava istine. I opšte priznato je da je tajna naše pobožnosti, to jest našeg blagočešća, velika. To jest, Bog se javi u telu, opravda se u duhu, pokaza se anđelima, propoveda se u narodima, poverovan bi u svetu, uznese se u slavi. Timotejeva 3.15. Ove reči apostola Pavla izražavaju suštinu hrišćanstva, suštinu naše vere pravoslavne. Jer zaista svo se hrišćanstvo sastoji u tome što se Bog javio u telu, što se javio kao čovjek, to jest ovaplotio se i postao čovjek ne prestajući biti Bog. Jedinorodni Sin Božiji rodio se po volji Boga Oca od Duha Svetog i Marije Djeve, Svete Bogorodice, i postao čovjek, živeo kao čovjek, umro i vaskrsao kao čovjek i ostao kao čovjek na svu večnost, to jest kao Bogo čovjek. Eto, to jeste istorijski Isus Hristos, spasitelj naš, Bog i čovjek, to jest Bogo čovjek, koji se radi nas javio u telu i raspeo na krstu radi nas i vaskrsao iz mrtvih i Duhom Božijim pokazao se anđelima i ljudima i propovedan bio u svetu i osnovao crkvu svoju na zemlji, a zatim se vazneo na nebo u slavi, odakle će opet doći da sudi živima i mrtvima. Očigledno je svakom pravoslavnom hrišćaninu da navedene reči svetog apostola Pavla skoro su istovetne sa svetim simbolom vere u našoj crkvi, samo ove reči su nešto kraće i sažetije. Kao što u simbolu vere ispovijedamo da je suština naše vere sveta i živonačelna trojica, Bog naš, Otac i Sin i Duh Sveti, a zatim da se jedan od svete trojice, Sin Božiji, javio u telu i postao čovjek, tako i u gornjim rečima svetog apostola Pavla ispoveda se ista ta sveta trojica i isto to ovaploćenje i očovečenje jednoga od svete trojice, to jest Hrista Boga čovjeka. Zato velika tajna pobožnosti apostola Pavla jeste u stvari naš skraćeni simbol vere i s druge strane naš pravoslavni simbol vere jeste u stvari razvijanje i razrastanje te velike tajne pobožnosti. Kroz Hristovo ovaploćenje i očovečenje otkrivena je i data nama ljudima velika tajna vere i pobožnosti naše, to jest sveta i živonosna trojica, od koje se drugo božansko lice, to jest Sin Božiji, ovaplotio i postao čovjek i time postao načelnik i svršitelj vere naše, Jevrejima 2.12, a to znači načelnik i svršitelj pobožnosti naše. Načelnik i svršitelj velike tajne pobožnosti. U tu veliku tajnu pobožnosti spada zajedno sa verom u Svetu Trojicu i u ovaploćenje Hristovo još i vera u Crkvu Hristovu, koja je dom Božiji i stub i tvrđava istine, kako veli apostol u naprijed navedenim rečima. Ta vera u Svetu Trojicu, u ovaploćenje Hristovo i u Crkvu Božiju pravoslavnu jeste u isto vrijeme i život naš i spasenje naše, i to dvoje, to jest vera i život u veri i po veri, i jeste pravoslavna pobožnost, pravoslavno bogoopštenje. Drugim rečima, pravoslavnu pobožnost sačinjavaju prvo vera u trojedinog Boga živoga, Oca i Sina i Svetoga Duha, i u ovaploćenje Sina Božijeg, to jest Boga čovjeka Hrista, koji se javio u telu crkve i sa telom crkve, i drugo življenje u toj veri i tom verom kroz svete tajne i svete vrline crkve Hristove, to jest kroz svetu blagodat Božiju i sveto življenje mislima, rečima i delima u crkvi pravoslavnoj. Bez svete vere i svetoga života nema pravoslavne pobožnosti, nema ni spasenja. Zato i veli sveti Jovan Damaskin ovako: ko ne veruje po svetom predanju saborne pravoslavne crkve ili ko se kroz rđava dela druži s đavolom, taj je nevernik. Da bi vera bila sveta, treba da je prava vera, to jest pravoslavna vera, istinita vera hrišćanska, a isto tako da bi život bio sveti život, treba da je pravi istiniti život, to jest život u pobožnosti i bogoopštenju, život crkveni. Niti je moguće da postoji prava i istinita hrišćanska vera bez pravog i svetog života, niti pak može biti svetog i istinitog hrišćanskog života bez prave, pravoslavne, istinite vere, kaže Sveti Jovan Zlatousti. Vera pravoslavna i život pravoslavni u svome dvojedinom jedinstvu, eto, to i jeste pravoslavna pobožnost, koja sva izvire iz velike tajne pobožnosti, to jest iz bogočoveka Hrista Spasitelja, i ona se kroz crkvu pravoslavnu daje mnogogrešnom rodu ljudskom radi njegovog spasenja i večnog života u Bogu i ovdje na zemlji i u carstvu nebeskom. Pobožnost, dakle pravoslavna, po svetom apostolu Pavlu i svetim ocima naše crkve, nije samo neko religiozno osjećanje ili neko naše versko ubeđenje da postoji neko više biće, kako to mnogi misle, nego je pravoslavna hrišćanska pobožnost pre svega naša živa i delotvorna vera u živoga Hrista, bogočoveka i spasitelja, i naše življenje i doživljavanje njega kao Boga i spasitelja svoga u crkvi njegovoj pravoslavnoj silom i blagodaću Duha Svetog. To se ispoljava kao naša ljubav prema Bogu i ljubav prema ljudima, naše verno bogoljublje i živo čovekoljublje. Kroz tu veru i život naš u Hristu, Spasitelju i crkvi njegovoj, Gospod blagodaću svojom božanskom preporađa nas grešne ljude i ispunjava celokupno naše ljudsko bišće sobom i svojim spasenjem i večnim životom, svojom nestvorenom ljubavlju, blagodatnim oboženjem, što i jeste posljednji cilj pravoslavne pobožnosti. Najkonkretnije mesto gdje se ta pravoslavna pobožnost ispoljava i doživljuje u punoći jeste sveta crkva, hrišćanski pravoslavni hram Božiji, u momentu kada se u njemu služi sveta božanska liturgija pravoslavna. Sveta pravoslavna liturgija i naš život u njoj i njom, to i jeste suština pravoslavne pobožnosti. Jeromonah Atanasije Jeftić.